Negujemo srpski jezik, negujemo dobro izražavanje i negujemo dakle, način na koji pišemo, ali i kako se obraćamo jedni drugima i kako se odnosimo prema kulturi ovog grada. Značajne predstave vam predstavljamo u emisiji za Beograd gotovo svakodnevno. Jedna predstava skrenula je pažnju pre sada već skoro godinu dana, ako ne i više, reći će nam čovek koji je zadužen za njeno stvaranje i plasman, ali predstava art, dakle, u nešto drugačije i podeli niže velike uspehe i prošli su jedan deo sveta dakle, sa ovom predstavom. Miljan Prljete je sa nama u studiju emisije za Beograd. Dobrodošao. Hvala, bolje vas našao. Je li ima više od godinu dana? Pa evo sad u... Od premijere? Pa eto, skoro godinu dana. U stvari, sad u ovu nedelju će biti tačno godinu dana. Eto. Prva godina. Prva godinica. Prohodali ste, što bi rekli. Pa prohodali smo i to prilično smo dobro prohodali. Gde ste bili? Letos, ili tako? Pa bilo je, da. Prvo smo igrali, to je predstava moje produkcije, Tri za groš, u koprodukciji tada sa Beogradskim dramskim pozorištem. Imala je zaista lep i uspeh i lepo je, što kažu, odjeknula predstava. Već je to čuvena podela Milan Lane-Gutović, Nebojša Dugalić i moja malenkost, koja je to bila gde sam ja bio zadužen i kao producent i potpisnik režije i organizator i sve ono što oni manje, da kažem, pod navodnim znacima, manje lepši poslovi nego kad sam na sceni i kad igram. I što čitavi nekako timovi rade u drugim pozorištima i drugim ustanovama, a ovde se sve svelo, dakle, na tri slova, odnosno tri imena, ali to je negde i lakše, čini se. Pa lakše jeste, da, tačno to, lakše jeste zato što je negde kompaktnije, zato što negde čovek percipira sve, ne propušta ništa ili ne prepušta ništa slučaju, ali svakako jeste negde, kad dođe kući, padne od umora i zna da ga, čim se probudi, čekaju neke nove obaveze. Da li je stvaranje lika, kreiranje predstave, organizacija, prodaja ili tako. Jesmo, obišli smo dosta, stvarno, sa ovom predstavom. Predstava je imala i ima ovde svoj život, a obišli smo, eto, i kontinente neke, i Ameriku, i bili smo u Kanadi, u Australiji. Sjajno. Jeste, vratili smo se. Igrali smo pred našim ljudima u Čikagu nekoliko puta. To je, Čikago je onako što ja kažem... Srpska dijaspora. Pa više srpski grad nego američki, da. Da. U Torontu, posle smo obišli jedno 7-8 gradova u Kanadi, videli naše predivne naše ljude zaista, koji su, ne samo da ne bude floskula, željni nas, ali su više željni razgovora, više su željni razumevanja, smeha, više su željni onoga što smo u stvari postali i mi ovde željni, a to je onako obične zdrave komunikacije i razumevanja jedni prema drugim. Nažalost. Pa da, da. I to smo im, eto, koliko smo mogli zaista svesrdno pružili. Oni su nam vratili maksimalno. Svi smo bili zadovoljni, presrećni. Posle smo bili u Australiji isto. Tamo ima mnogo naših ljudi i bilo je zaista fenomenalno. Kada si kretao u ovaj poduhvat, verujem da nije bilo lako izaći iz zone komfora, dakle, i odlučiti se da kreneš samo u producentske, rediteljske vode. Sa tobom Lane Gutović i Nebojša Dugalić, dakle, dva velika imena. Kako su izgledali ti počeci, dakle, tvoji eventualni strahovi, a danas, evo, uspeh veliki? Svaki početak jeste, nosi određenu zebnju, strah i svaki kontinuitet nosi određene rizike ili određene, da kažem, određeni strah od budućnosti, šta će biti u budućnosti. Ali što manje mislimo o tome, a više se prepustimo uz, naravno, konstantni rad i pravičnost. Ja mislim, pre svega, pravičnost, otvorenost, mislim da to donosi rezultate. I to i u životu, pre svega, a onda to može i da se prebaci na bilo koje polje, na polje umetnosti u ovom slučaju. Ja sam imao želju i potrebu, s jedne strane, da krenem u producentske vode, da tako kažem, i samo je bilo pitanje kojim komadom da pokrenem celu ovu priču. Kockice su se složile, kada sam u razgovoru baš pre skoro dve godine, sad, sa Lanetom Gutovićem, posle nekog našeg zajedničkog igranja jedne druge predstave, gde smo mi došli do zaključka da bi on želeo da sarađuje sa mnom, ja u ovom smislu, producentsko-glumačkom, ja sa njim svakako u glumačkom smislu, i onda smo pokrenuli tu priču, našli tekst,
radio koji se nekad igrao u Otelje 212. Da, taj tekst se igrao, to je Jasmina Reza je pisala to i sa velikim uspehom se i sada njeni tekstovi igraju. Izuzetan pisac i izuzetne komade zaista i plasira. I po celom svetu se igraju. U Evropi sam Mart se postavio na preko 30 različitih scena u raznim državama. Sjajno. Pre toga ovde kod nas se igra u Ateljeu 212 sa velikim uspehom. Da, igrali su kolege Tika Stanić i... Cvele, tako? Jeste, Cvele. Mi smo našli jedno drugačije čitanje ovog teksta, postavili ga. Veliki je zaista uspeh napravila ova predstava. Mi smo do sada imali, evo za nepunih godinu dana ili evo za koji dan godinu dana, imat ćemo preko 60 igranja, odnosno izvođenja. I sada ćete izvoditi ovu predstavu na jednoj drugoj sceni, na jednoj novoj sceni o kojoj se sve više priča i koja se nalaze u Zemunu gde je nekada bilo pozorište Pinokija. Jeste. Ja sam, ako sam izbog čega u mom poslu srećan i šokiran pozitivno, jeste da se u ovakvim vremenima otvorila jedna scena pozorišna. Mislim, to je meni stvarno je bilo ravno, prvo ajde da kažem ravno neočekivanom u najvažnijem slučaju, ali ravno i nemoguće. I eto neki divni i pametni ljudi, što iz mog posla, što iz nekih drugih delatnosti su se udružili verujući da ima prostora, ima mogućnosti, ima potencijala, ima želje i otvorili su jednu predivnu scenu. To je bivše dečije pozorište Pinokio u Zemunu, Karađorđeva broj 9. Sada se to zove Carte Blanche. To pozorište se sada zove Carte Blanche i to nije samo pozorišna scena, to je sjajan kabaretski prostor. I to je nešto što je toliko u samom startu zaživelo, od nove godine je krenulo. Moj kolega Boris Pingović je tu uslovno na čelu, odnosno što ja kažem, ušao si u prvi plan, iza tebe stoje još neki ljudi koji su zajedno sa njim u celoj toj entuzijastičnoj priči, ali prosto je on izašao tu pa ga svi nešto zovemo, kontaktiramo, kaže nemojte više dokle me zovete, ali to je neminovnost i prelep je prostor stvarno. Ima tu prostora i za promocije, ima prostora i za stand-upove. I bit će za mnoge glumce tvoje kolege, dakle za stand-up komedije i za monodrame, verujem. Pa već su mnoge moje kolege negde prokrčile put, eto ja sam imao sreću da je Boris me baš kontaktirao povodom Arta i ja sam u razgovoru sa njim video da mi delimo nešto zajedničko, a to je entuzijazam pre svega i želju da ova predstava koja jeste uspešna, koja ima svoj život, da pređe tamo i da pokloni zajednički mi njemu, on nama i mi publici, svako svakome jeste zajednički interes. Kada igrate Art ponovo? Sad u 22. u ponedeljak, u 20 časova, Lane Gutović, Nebojša Dugalić, moja malenkost Miljan Prljeta. Karte se mogu kupiti na blagajni, baš u Carte Blanche, pred predstavu. Mogu svakim danom, ljudi mogu da pogledaju na internetu Carte Blanche teatar ili bivši Pinokio Karađorđeva 9. Tamo će videti i brojeve telefona gde mogu da rezervišu karte. I naravno, posle toga ima neka lepa džez muzikica. Ko voli i dobar smeh, dobru zabavu. Ne banalnu, naravno, taj će da dođe da pogleda, a mi ćemo se potruditi posle da se družimo zajedno i da uživamo u muzici. Za kraj ovog razgovora, je li više onih ljudi koji vide nešto na belom platnu zamišljaju ili onih ljudi danas u Beogradu kojima može da se proda priča da je belo platno nešto? Nažalost, prodaju nam razne priče, svi nam prodaju razno razne priče, čovekova svest neka odluči i savest sa druge strane. Da li će prihvatiti da mu bilo ko prodaje nešto što nema potrebe da prodaje. Hvala puno na izdvojenom vremenu. Hvala tebi.